A sada sa nama u studiju Mija Nikolić, džudistkinja. 7 godina je u klubu Ipon 010, brojne medalje. I imali smo priliku da svakog vikenda dobijamo one njihove mailove, gde su sve bili, šta su sve radili i koliko su medalje osvojili. I definitivno klub sa najviše osvojenih medalja, reklo bi se, a Mija se istakla po mnogo čemu. Ja kao žensko moram Miju prvo da pitam otkud to da je džudo za devojčicu? Na to pitanje bih odgovorila tako što u svetu vladaju razni stereotipi o tome da su borilačke veštine, pre svega gde spada i džudo, za dečake. Ali ja smatram da to nije tačno i ispravno i da džudo, odnosno sve borilačke veštine, može da trenira kao god poželi. Zato što je džudo jako zdrav sport, bilo to našem mentalnom zdravlju, fizičkom izgledu. Jako volim džudo, treniram ga svakodnevno, rado odlazim na treninge. Puno je i onih tvojih drugara, ali puno je i devojčica koje treniraju. Skoro smo se izjednačili ovako u broju. Nedavno si polagala i za pojas, to je važno da kažemo, koji si trenutno sada nivo? Položila sam za učenički pojas, odnosno za zeleni pojas. Medalja koja je oko tvog vrata nije jedina za sve ovo vreme, to je? To je medalja koju sam osvojila na državnom prvenstvu, srebrna, odnosno drugo mesto. Ukupno ih imam 40, ali ovo bih istakla kao jednu od najznačajnijih mojih uspeha koje sam ostvarila ove godine. Koliko je važno da se uklopi škola, treninzi, ti si učenica osnovne škole Vukaradžić, važno je da se uči, da se redovno ispunjavaju sve one obaveze, važno je i da se igraš, prešla si te neke lutke, kako mi to znamo da kažemo. Imam mlađu sestru i ona se svakodnevno igra sa mojim lutkicama, trudim se da uskladim sve obaveze. Prvo polugodište sam prošla odlično i da, sve svoje obaveze se trudim da uskladim redovno, uglavnom sve stižem da postignem. Šta je ono što bi volila da se desi u narednoj godini? Svi mi imamo neke želje za ovu godinu koja je iza nama, ali da li ima nekih neostvarenih ciljeva za iduću godinu? Da, naravno da ima. Za sljedeću godinu svima bih pre svega poželjela da budu živi i zdravi i voljela bih da sljedeće godine u naš klub donesemo još neku medalju sa državnog prvenstva. Naravno, ja ovu medalju ne bih uspjela da dobijem da nije bilo mojih trenera, trenera Danila i Marka, koji su mi dali veliku podršku, dali mi vetar u leđa i samim tim sam uspjela da je ostvarim. I jako sam srećna zbog toga. Najveća podrška moramo da priznamo da jesu i mama i tata koji su svakodnevno tu. Mama i sa nama u televiziji ovdje dovela te. Kakva je saradnja sa njima? Oni su zaista uporni, trude se da u skladu sa svojim mogućnostima i vremenom ti upravo pruže sve ono da bi se ti osjećala ispunjeno i ti i tvoja sestra, ali je važna podrška porodice. Naravno, da, slažem se u potpunosti. Oni su jako divni, trude se da mi ispune svaku želju, bila ona moguća ili ne. Naravno, smatram da je nebo granica, kao što je i moj trener jednom prilikom meni rekao. I da, oni stvarno, da nije bilo njih, ne bi ništa bilo od ovoga. Ovo je sad bio onaj neki privatni deo, da kažem, a o samim uspesima, naravno, ko bi drugi nego kolega Borivoje Petrović. Nećemo manje uspesima i nećemo, poštovani gledalci, o tom klubu koji je novogodišnju jelku zakitio sa 260 medalja, pobeđivali su na svim turnirima, nekad se govorilo od Triglava do Đerđelije, sad je manja država, pa od Subotice dole, ne znam, do Kosovo i dalje naše, ma šta neki pričali, ali prvo što želim ja da te pitam, gde je veća trema, kada si na tatamiju ili ovde u studiju? Verujem, odnosno meni je ovako veća trema naravno na tatamiju. Za one koji ne znaju, tatami na japanskom znači strunjača, odnosno borilište. Fenomenalna dikcija, ti si budući novinar, neki spiker, da li je srpski omiljeni predmet? Tako je. I bih, i Mija nije pogrešila ni jedno slovo, ja sam oduševljen. Idem na takmičenja, da.
Idem na takmičenje i srpskog. Prošle godine, odnosno u petom razredu, sam osvojila drugo mesto na opštinskom i okružnom nivou. Za sad državni nivo još nemamo, tek od sedmog. I stvarno srpski mi je jedan od omiljenih predmeta. Znaš što ja volim da kažem? Nema uspeha u sportu ako nema uspeha na tom školskom nivou. Pitala te Vanja, jel može sve da se postigne? Da, naravno, uspem da sve ostvarim. Naravno, ponekad imam i previše obaveza da moram nešto da ostavim po strani, izbegnem, ali ovako trudim se da sve ostvarim na vreme. I ovo je jedna obaveza koju tvoji vršnjaci nemaju. Oni sad kupuju one čipseve, pa možda i po neko piće za doček nove godine, pa 18. rođendan i ti na putovanjima. Je li ti nekad žao zbog toga što, eto, propuštaš neka sitna zadovoljstva? Ne, trudim se da ih i ne propustim ovako, a i mogu reći da do sad nisam imala takvo neko osjećanje da mi je žao zbog toga, ali smatram da to kupovanje čipseva i tih nezdravih napitaka pre svega nije zdravo, ali naravno taj ko to kupuje, on sam bira da kako će da se hrani. Naravno, moram da napomenem da je sportska aktivnost jako bitna. Što Bora i ja nemamo. Ja sigurno, naravno na sportu. Ono je meni fascinantno kad ulazite, ne znam, imate treninge u Sokolani, najprije se poklonite i tom tatamiju, i trenerima, i rivalima. Poštovanje je jako bitno. Sparinguješ i sa momcima, ne plašiš se, džudo je specifičan sport. Jeste, poštovanje, kao što sam rekla, je jako bitno u sportu, a i kada smo polagali sada za pojas, postoji, da kažem, moralni kodeks, odnosno moralni kodeks je skup etike po kojoj džudista, odnosno sportista, treba da živi na i van strunjače. I Jigoro Kano, odnosno osnivač džudoa, je izneo 8 vrednosti koje svaki džudista treba da poštuje, odnosno svaki sportista. I jedan od tih vrednosti je i poštovanje. Meni je, poštovani gledalci, dovoljno što je Mija sada rekla, ali još malo ću da je mučim, ta putovanja, cela Srbija, pa ste bili u Bugarskoj, Severnoj Makedoniji, pa ja to negde doživljavam i kao ekskurzije, vama je lepo, naravno takmičenja su takmičenja, ali pretpostavljam da se i lepo družite, meni nedostaju one ekskurzije školskih dana kad smo putovali, lična gostovanja malo i na te ekskurzije. Da, pošto evo sledeće godine kada idem na ekskurziju, idem na mesto koje sam ja već posetila sa judo klubom, odnosno evo na Srebrno jezero idemo. I ja sam to mesto posetila, stvarno divno je, nalazi se kod Velikog Gradišta. I također posetila sam i Makedoniju i Bugarsku i nadam se da ćemo u sledećoj godini posetiti još neku državu. Biće. Još jedno pitanje. Danila Drašković, ja znam, Cenić, su strogi treneri, su zahtevni, su nekad malo tretiraju. Nikako. Oni su stvarno divni treneri i imaju puno strpljenja za nas. Uvek su tu kada nam nešto nije jasno, kada nam je nešto teško, trude se da nam pomognu u bilo kom pogledu, ali takođe kazuju nam na one greške koje pravimo i trude se da ih ispravimo. I ovo je poslednje pitanje od mene. U džudu smo i imamo i olimpijske i svetske medalje, ako se sada ne varam, omladinski judo klub Beograd, prvak Evrope, zvezda treća u Evropi, znači u jednoj trofejnoj zemlji kada je judo u pitanju, koji su neki tvoji snovi, ja kažem, da, prvenstvo države, ali ovo meni liči u budućnosti na neku reprezentaciju. Tako je, za sledeću godinu pre svega voljela bih da postanem šampion i voljela bih da odem na evropsko prvenstvo, ali i na svetsko ukoliko se plasiram. I također to želim svim mojim prijateljima i prijateljicama iz kluba, naravno i mojim trenerima Marku i Danilu. Ja ovde stajem, Vanja, izvoli. Ja se nadam da je Mija naša buduća olimpijka, iskreno, to joj želim. Mija, ostalo je ono da glasaš za predlog godine, imala si priliku da vidiš koji su naši predlozi po predlogu naše redakcije, 12 smo izdvojili, šta ono što je tebi obeležilo ovu godinu? Definitivno je to 100 godina postojanja Pirotskog keja,
stvarno jedno divno šetalište gde uživam kada odem da se šetam sa drugaricama, tamo šetam redovno svog psa i takođe to je jedna od, da kažem, sportskih aktivnosti, odnosno ta šetnja, to je jako zdravo ovako za nas. Jesi li bila na onoj velikoj šetnji kada je bilo više od 4000 deteta, ljudi, svih građana Pirota? Da, dopalo mi se i otišla sam naravno. Hvala najlepše i želimo ti puno sreće u daljem radu. Hvala.